I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Potato Gaming, na Potato Gaming kanalu. Danas ćemo da pričamo o stvarima koje su se dogodile na kanalu. Dakle, prva stvar, to je tačnije Mladen ili Mladen više neće snimati na kanalu, tako da on mi je rekao, evo ti uzmi kanal i radi šta hoćeš s njim, a ja mislim što takav kanal dobar da propadne. Imamo 53 suba za sada i idemo, gdje da idemo, dakle on mi je rekao da će da mi da kanal, ja sam uzeo i pričat ćemo sada šta će sve biti na kanalu. Dakle, snimat ćemo Minecraft. To se zna jer je i onako YouTube kanal napravljen samo za Minecraft, ali je Mladen pravio tu neke speed artove i to ćemo da zadržimo. I također ima jedan klip, tačnije gameplay Half-Life 2. Ne znam, kažite mi da li da ja nastavim taj gameplay ili da ne znam, da samo Minecraft bude, ne znam, bilo šta predložite slobodno neku igru. Ja ću to 100%, ako je u većini, ja ću to 100% ja ću to da snimam. Samo vi kažite šta, o čemu se radi i mi ćemo da vidimo. Ali ipak mislim da u stvari ipak je bolje da ja nastavim taj gameplay, pošto je Mladen si onako trudio da napravi taj klip, tako da ću ja ipak da nastavim gameplay odakle on krenuo i tako to. Inače ja da se predstavim, ja sam Pavle i da, to je, sad sam nov na ovom kanalu i nadam se da ćemo da se lepo družimo i ne znam više šta. To je to. Možda bude, da, imam ideju, možda bude i Minecraft preživljavanje, pošto on je snimao Minecraft preživljavanje, ali i ja sam mu potražio da mi prebaci tu mapu, ali on je rekao, a jebi ga, sad sam izgubio tu mapu i tako to. I možda bude ponovo preživljavanje i tako to. Dakle, mi se vidimo u sljedećem klipu i nadam se da ćemo lepo da se družimo. Ćao.